Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije uoči Svetskog dana biodiverziteta saopštilo da je ovog proleća nacionalna populacija najugroženije ptice orla krstaša bogatija za dva nova para. Suočeni sa zabrinjavajućom situacijom, još 2017. godine započet je program čuvanja gnezda. Cilj te aktivnosti bio je da spreči uznemiravanje i ugrožavanje poslednjeg para krstaša u najosjetljivijem periodu godine kada podižu potomstvo. Više o toj temi sa gostom u studiju Milenom Ružićem. Milene, dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Hvala najljepše. Evo da krenemo redom, da saopštimo javnosti, jel tako, tu lepu vest, kako sam i rekla, da orao krstaš vraća se na nebo iznad Srbije. Da li su sa time se rešili neki naši problemi ili još uvek ima razloga za brigu? Tačno je. Do prošle godine imali smo svega jedno poznato gnezdo i jedan par koji je bio aktivan. Tako je bilo i prethodnih godina, a evo ovog proleća već je povećanje, da kažemo, tri puta ili za dva nova para. To su zaista prelepe vesti. Sve ove godine mi smo puno ulagali u povratak te vrste, zajedno sa brojnim našim partnerima, našim prijateljima, volonterima, članovima, drugim institucijama i kolegama koji su nam pomagali. Evo, došli smo u situaciju da možemo da kažemo da imamo ta dva nova para. Međutim, to je tek početak borbe za spas ove vrste. Vrlo je teško sada reći kako će se odvijati i ova gnezdilišna sezona, budući da je godina vrlo suva. To pticama, grabljivicama često odgovara, ali neke druge vrste u prirodi ne podnose dobro ovu sušu, dakle malo je hrane. Nadamo se da te ptice neće niko uznemiravati, da će svaki od tri para imati svoje potomstvo. I to je, kažem, tek početak borbe, jer ako se vratimo nekad u neku davnu prošlost, Srbijom su letele stotine ptica, orlova krstaša. Tih briga nije bilo, tako. Da, da. Kako smo pomenuli, na početku 2017. krenuo je taj neki program tako, zaštite i brige. Od marta do jula je trajalo to nadgledanje orlova. Kako je to izgledalo i eto, rekli ste mi malo pre da baš ne znate kako će to izgledati u narednom periodu. Briga o orlovima krstašima na području Srbije traje negde još od 90. godina, ali to je nekako stidljivo rađeno, nije bilo dovoljno kapaciteta upravo da se štiti svaka pojedinačna ptica i svako gnezdo. Postoji čak i hranilište za orlove na Fruškoj gori. Pojedina gnezda su povremeno čuvana, ali mi smo videli od naših kolega iz Mađarske koji su ovaj posao počeli da rade pre negde 4 decenije, da zaista moramo da čuvamo to jedno preostalo poslednje gnezdo praktično 24 sata. U čemu je problem? Orlovi se, nažalost, sada na severu Vojvodine, u Banatu gnezda na zaista usamljenim stabljima koje su velika u sred atara i vrlo su osetljivi. Dakle, dovoljno da nekoliko puta dnevno prođe poljoprivrednik na traktoru, na kombajnu, čobanin da ga uznemire, ptica može da napusti leglo i time će leglo da propadne ili sasvim mali mladunci koji su unutra. Tako da naši volonteri borave na nekoj pristojnoj udaljenosti i zaista čuvaju evo već četvrtu sezonu tog gnezda. Zahvaljujući tome što smo mi prisutni tamo, zahvaljujući tome što imamo dobru saradnju sa lokalnim lovačkim udruženjem, lovočuvarima, stočarima, sa svim ljudima koji tamo obitavaju, malo po malo evo došli smo u situaciju da imamo i dva nova para. To su svakako lepe vesti. Na početku našeg razgovora pomenuli smo da je sutra dan biodiverziteta. Koliko je ljudima se promenila svest? Da li joj možemo da kažemo da ima nekog napretka i boljitka ka tome? Ja mislim da dobar deo ljudi u Srbiji razume šta jeste biodiverzitet. Dakle, to je raznolikost živog sveta i raznih oblika i pojava koje mi primećujemo u prirodi, koje je u vezi upravo sa tim živim svetom. Mi živimo zahvaljujući tome što postoji biodiverzitet. Ovih dana je vrlo aktualna tema jesu medonosne pčele. Dakle, ljudi koji su poljoprivrednici, posebno recimo voćari ili neki ljudi koji se bave nekim drugim kulturama, znaju da bez oprašivača, bez insekata ne bi imali tolike prinose. Mi volimo da jedemo med. Nama biodiverzitet zaista znači život, zato što nam pruža neke usluge. On je zanimljiv, on je lep, on je naša inspiracija i mi moramo da ga sačuvamo ne samo zato što mi zavisimo od njega, već biodiverzitet je vrednost sam po sebi. Često nam se postavlja pitanje da li smo svesni da mi zavisimo upravo od biodiverziteta. Apsolutno. Pokušajte, pitajte bilo koga kakav obrok na svojoj trpezi voli. Ljudi kažu raznolik, šaren. Dakle, ako to jeste biodiverzitet, to je upravo to što mi hoćemo na svojoj trpezi. Ono što želimo da vidimo u prirodi. Mi govorimo o šumama. Dakle, šuma ne treba da bude jednolična. U šumi mora da bude različite vrste drveća. Mi hoćemo lepe travnjake, cvetove. Dakle, sve to jeste biodiverzitet. Kako ga uprostimo? Pogledajte decu. Deca vole biodiverzitet. Ali mi ljudi nekad tokom života zaboravimo na te vrednosti. Nažalost, pojedini se vrlo bahato ponašaju, uništavaju svet oko sebe trovanjem, ubijanjem, krivolovom na različite načine. Želim također da napomenem da je moderna poljoprivreda zaista veliki problem. Dakle, sve veće površine dolaze, praktično postaju oranice, posebno u Vojvodini i vrlo je malo mesta na kome možemo da sačuvamo taj biodiverzitet. Zato je svaka livada, svaki pašnjak, svaki kanal koji je obrastao bitan je li on u stvari, da kažem, jedan mali refugijum nekog živog sveta koji tu opstaje, koji je potreban i nama, a kao i mi njemu.
Slažem se sa vama. Za vreme korone više se definitivno govorilo o zaštiti prirode i opšte o važnosti očuvanja okoline. Bili smo i svedoci par slika i kako nam je priroda zapravo reka hvala, a to je ovo što ste mi malo pre rekli. Često zaboravimo na nju i ne ophodimo se baš onako kako i treba. Sada je priroda nekako imala više vremena za sebe, je li tako? Nažalost, po prirodu, ta blokada je, da kažemo, celog sveta je trajala svega nekoliko meseci. Jedino na nju je bi učinila dobro, da. Nažalost, po nas ljude, to i inače se i dogodilo, ova situacija nije nam prijatno kad smo zatvoreni u svojim domovima, kad imamo priliku da budemo napolju, posebno kad je lepo vreme. Priroda ima odgovor na mnoge probleme. Mi kao ljudi, kao civilizacija, definitivno jesmo problem. Zato što ne umemo da napravimo dobru komunikaciju sa ostatkom sveta koji nas okružuje. Dakle, previše uzimamo, a nedovoljno od sebe dajemo. I to je zaista veliki problem. Dakle, priroda ima odgovor, ali taj odgovor se dešava u relativno dugom periodu. Međutim, mi je toliko pritiskamo, mi toliko zagađujemo, mi toliko resursa uzimamo iz prirode da ona nema dovoljno vremena da odgovori na pravi način, da se oporavi. I onda se događaju problemi kao što su mutacije virusa, kao što su neke bolesti koje se pojave tamo gde ih ne očekujemo, gde ne možemo da ih predvidimo. A i modern čovjek sa svim mogućim tehnologijama, znanjem iz medicine, fizike, bilo koje nauke, nije imao dobar odgovor na jednostavan virus koji se pojavio evo pre pola godine. Dakle, to pokazuje koliko smo mi ranjivi. Kad god budemo pritisli tu prirodu i saterali u neki ćošak, ona će proizvesti nešto što nije dobro po nas. Dakle, iz tog razloga, evo, i Evropska unija ovih dana govori da mora čak 10% kontinenta Evrope da ostavi u divljem stanju u kome će očuvati prirodu. Nije to slučajno. Zato što su ljudi shvatili da prirodi moramo dati mesta i dovoljno mesta ostaviti gde možemo i mi da uživamo u toj prirodi, ali njoj da se razvija i da ima normalne procese koji su zdravi po nas sami. Upravo tako. Milene, hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Nadam se da se vidimo uskoro opet sa nekim novim lepim vestima. Naravno. Hvala.